I kada vam tako neko da takvu vrstu komplimenta, onda je to zaista pravi kompliment. Ti si jedna nova snaga na ovom terenu, nova politička snaga u smislu svežine i konstruktivnosti. U ovom trenutku kad se kandidovana za predsjednika opštine, šta bi rekla na slučaj gospodina Četkovića koji, eto, nije uspela na Vračaru? To je Srbija. Nažalost, to je Srbija i, nažalost, ništa se nije promenilo. Dakle, ono što mi konstatujemo iz dana u dan u parlamentu, ono što takođe jeste i tvoje iskustvo i iskustvo svih nas... E, ja sam izgubio sa studijom B. Ko se nije gubio? Ko se nije gubio? Dakle, ovde ste uvek u poziciji da gubite. Kad vidim sudiju, ja odmah se setim buna. Znaš da si presuđen. Da, znam da će da bude. Znaš da nisi u početku imao šanse da dobiješ bilo šta. Nikadiju, ni nikog, da. Nažalost, živimo u još tamnije vreme nego što smo mogli da pretpostavimo, recimo, ti kritikujući Broza, mi kritikujući neke druge, da ćemo doći u ovu situaciju da je tunel još dublji, a da je svetlo još dalje. Nažalost, jeste. Tu smo sad nekakav, možda neku optimističku poruku u ovom trenutku, ipak vezano za pravosuđe. Da li misliš da se nešto tu, da će se nešto pomerati uskoro? Samo sa promenom vlasti. Samo sa promenom političke elite može nešto da se promeni. Ukoliko ostane ovakva situacija, bojim se da to neće biti slučaj. Danas je predsjednik Demokratske stranke i predsjednik države rekao da mu ne pada na pamet da se raspisuje izbori u ovoj teškoj situaciji. Da li ti možeš da zamisliš da je čovjek vlastan za tako nešto? Da, eto. Da li možeš da konstatuješ da smo mi definitivno u totalitarnom sistemu? Kako ne, pa zamisli kad kaže predsjednik države šta će nama sad izbori. Dakle, očekuju da ti zabrane emisiju. Pa naravno, pa šta je, ko da meni treba emisija, šta bih ja sa tim? Pa da, pa znam. Ja mislim da sve ovo treba narodu, da smo mi narodno dobro i ti kao narodni poslanik, briga tebe što će tebe da izbaci iz Skupštine. Nego što ne možeš da pomogneš onda narodu sa pozicije koja... Upravo tako. Upravo tako, ali recimo da bi bilo dobro da čujemo tebe, što bi bila optimistička poruka s obzirom da si učestvovao u revoluciji koja je trebalo da donese to svetlo. Pa naravno. Dobro ih znaš. Jeste, ne, pazi, ja nisam učestvovao u DOS-u, ja sam bio već tada u Windowsima, ali sam bio do 94. član Demokratske stranke Srbije, do 92. član Demokratske stranke od koje je nastala DSS. I samo sa te pozicije sam verovao u to da će smenjivanje Slobodana Miloševića da dođe do... demokratske promjene, ali koja neće biti antisrpska. Neće biti stambolićevska. Ja nisam verovao da su recimo tadašnje vođe opozicije uspele da uvuku sve stambolićeve komuniste u vrhove svoje stranke i da jednostavno restauriraju osmu sednicu. 2000. godina je bila revanš za osmu sednicu. Da li je osma sednica završena? Pitam se. Pa, evo, sad je borba ponovo među njima. Danas su bile sve tri, interesantno, eto, sve tri komunističke partije i Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije i G17. Sve su imale glavne odbore. I sve su one, zanimljivo, danas bile na stanovištu da... Nama izbori baš nisu neophodni. Da je dobro što su oni bogom dani na vlasti. Kako se osjećaš kao čovjek koji je prevaren? Pa, prevaren. Mislim, to je... A kako je osjećaj? Zato što ti si prevaren očigledno više puta. Vidi, ja moram da ti kažem da nemam želju za osvetom, da ne mrzim nikoga od onih koji su bili loši, ali imam prezir. To je ono što je Bora Đorđević rekao u jednoj svojoj divnoj pesmi. Prezir je... onaj posljednji segment iz koga se nešto novo rađa. Evo šta je optimistički. Mi imamo sa Rusima jedan lep sporazum. Ali nije optimistički ako neko, recimo, zabrani ruskom ambasadoru da govori što treba, ako neko ovde ne dozvoljava propagandu i velike Rusije kao što dozvoljava propagandu svih drugih zemalja. To mi je drago da čujem. Da, ako američki ambasador vlada Srbijom, a ruski ambasador ne vlada, to je za mene totalitarni sistem. Da, pa da jest, dajte da konačno Srbija vlada Srbijom. Ali evo, zaista najoptimističke poruke večeras, i to zaista i Beograd treba da upamti, Marko Janković je rekao da je prezreo, dakle, one koji su samo preuzeli poluge moći
Miloševićevog sistema. Marko, to je početak revolucije. One prave i iskrene. I to je dokaz da svaka revolucija jede svoje dece upravo iz ovih razloga. Ali gledaj, da, šta sam ja htio da ti kažem, baš na ovo što treba. Ja sam recimo bio budala. Ja upadam u Studio B koji je moj, zato što mi trebaju sredstva informisanja. I smatram da je to moje, ja sam ga i gradio i da ulazim u njega. Dok ja upadam u Studio B, Dinkić upada u Narodnu banku, s Mitrovicom. Pa sad ti vidi ko je pametniji tu bio. E da sam ja Dinkić i da ja imam lovu tu, ja bi uložio u Narod. Ali on, vidiš, neće. Odnosno, ne znam, on tvrdi da... A da, dobro, čovjek ulože u svoje firme. Ja imam pravo da iznesem svoj stav zato što nisam član ni jedne stranke i neću više biti. Ljudi su me terali da osnivam neku stranku, šta imam da osnivam više? Dostaviš. Neću, pa ne treba meni. Ja ne mogu da otvorim ni konzervu, a kamoli da otvorim neki novi put Srbije. Dobro večer. Halo? Halo. Da? Halo? Da, izvolite, dobro večer. Dobro večer. Slušamo vas. Samo napred, ne morate da odslušate, pošto pretpostavljam da malo kasni ton, slobodno recite. Kasni vam ton, nemojte da slušate na TV-u ton, nego slušajte mene u telefonskoj slušalici i pričajte sa mnom. Pa slušam ja vas, ali ipak ton, nešto... Nemojte televizor, zanemarite. U njega samo gledajte, mislim, a sa mnom razgovarajte. Halo? Pa dobro, ja bih želela da čujem i odgovor gospodine Marko. Kakav odgovor? Ovako ne mogu da ga čujem ako vas samo gledam. Pa nemojte samo da me gledate, slušajte me u slušalici. A ne mogu čuti odgovor. Kako ne možete, ja ću da... svakog od nas ćete čuti u telefonskoj slušalici. Dok se mi ispod dogovaramo, nikad od nas ništa ne... Gospodine Marko. Recite. Pa biće dosta vašeg humora, ovaj crna kronika i suviše u Srbiji. Baš nije vreme za humor. Pa nije, nego verovatno samo za plakanje. Hoćete da naseckamo neki luk pa da plače? Pa ja plačem i bez luka. Zašto? Pa zato što sam Srpkinja 101%, nisam građanka kako me ovi hoće da... Kako Srpkinja 101%? Vi ste gori od Miloševića, on je imao 104% kad je imao onaj... Dobro, nećemo sad o Miloševiću, ovi su mnogo gori. Pa jesu, ovi sad imaju 200%. Slušajte, ja bih postavila pitanje gospodinu Milanu. Ajde. Gospodine Milane, ja sam vas slušala, ja na dugo vremena, bila sam zapanjena. A ne morate sad i sebe da oslušate skroz sve svoje reči, nego govorite u kontinuitetu ako možete. Pa mogu, evo pokušat ću. Ajde, ajde. Kako je moguće da vi možete sebi dozvoliti da tako nešto činite tim naivnim ljudima i kažete da su oni pametni. I ja bi isto mogla to da radim što vi radite, isto tako da govorim. Ajde, kažite nam šta će biti s nama. Pa bit će s nama propast ako nastavi ovako kako se nastavilo. Dobro. Doviđenja. Zapamtila sam jedan poseban vaš... Ajde, kažite. Poseban govor Milana. Dobro. Halo. Pa recite, slušamo vas. Kazao je jednu mladiću. Da. To je prošle godine bilo, još ima više od godinu dana. Dobro. Kazao je ovako, on je pitao da li će sresti devojku i gde će sresti i kako će zvati. Kazao je da će se upoznati na stanici, da će ta devojka će se zvati stanica. Pa to je toliko užasno da ja ne mogu da zamislim kako možete sebi dozvoliti da tako... A verovatno si i nazvala stanica ta devojka. Mislim, to sam posebno... Vidite da se i vi smejete, i vi se smejete nama sad iz SZTV-a. Hvala vam, gospođo. I još molim vas za gospođu Ragoš. Da, recite. I molim vas. Ajde, samo brže. Jednu finu, inteligentnu, kulturnu, vaspitanu i vrlo obrazovanu i pametnu ženu. Htjela bi da je pitam. Da li ste mogli, bilo na koji način, da spretite da ovi demoni kojoti sa zapada unište najjaču srpsku radikalnu stranku u Srbiji